Zdravo svima, ja sam Duli, dobrodošli u klip i danas ćemo da igramo Euro Truck Simulator 2, tako da možemo da krenemo u multiplayer, igramo sa ovim igračima ovde, hvala ljudi što ste došli. Kao što možete da vidite, ovde sam uzeo ovaj moj kamion, veliki pozdrav za sve ljude ovde koji su došli, pozdrav za ovog, pozdrav za ovog, pozdrav za ovog u vojskani kako se zove, za Bokija, pozdrav za ovog ovdje stolika i pozdrav za sve ove ovdje likove koji su došli, tako da koliko nas ima, ima nas dosta, dobro sada su ovi u blizini, možda nas ima oko desetak, super, tako da idemo sad da vozimo se onako, znači vozit ćemo se do Torina i ja mislim to je u Italiji koliko mi se čini i do firme FCP. Tako da eto i ubacujemo u prvu brzinu i krećemo, sad bit će dosta padanje FPS-ova dok ne odaljimo se malo, tako da eto, ja se nadam ono da će likovi skapirati da sam krenuo, ok, znači čim se odaljimo odmah će da bude, bit će dule bolji FPS, samo mora malo da prođe vrijeme zato što jednostavno trebaju i oni da krenu, trebam i ja da krenem, tako da eto, ok, krenuli su, dobro, sada moramo da idemo polako dok ne izađemo odavde, da vidimo ovdje ovaj putokaz šta nam kaže ti treba da idemo, ok, dobro. I sada da li moramo ovdje da čekamo ili ne, izgleda da ne moramo, tako da idemo dalje. I sada ovdje opet ide se levo, inače server sada baguje zato što ono ima 1800-1900 igrača, a server prima, ja mislim, maksimalno 3500 igrača, a to su uveli, ja mislim, skorije sada. Tako da ono, nije loše na neki način, lepo je to od njih, ali FPS sad je dosta slab, tako da je ovaj klip ću najverovatnije da objavim u 30 FPS-a, neću moći nikako u 60, kao što možete da vidite zbog ovoga jednostavno, znači nisam u mogućnosti, čekaj da vidim da li su ostale likovi za mnom ili ne, ništa, sad čekat ćemo ih, ok, valjda bi trebalo da bude još likova, ček, ima još liko, ima, to veliki pozdrav za sve vas. Može i neko da me obiđe ako kapiraju, ako ne onda nema veze, znači opet ćemo ovako da se vozikamo, sada ne znam koliko je ovdje ograničenje, da 50 pa ne smijemo da vozimo brže, znači sada pada sneg, ono ok. E sada što se tiče samog facecama, facecam je gore malo podignut, tako da ako me ono slabije vidite ono šta da radim, ljudi drugačije ne mogu zato što ne mogu da stavljam na kutije, dosta mi glupo tako da što radim, ali dobro, sad idemo levo, izbacujemo iz brzine. Da li ima nekoga? Nema. Ubacujemo u drugu brzinu i odmah krećemo. To je to. Damo gas, opa. E sada možda bi bilo pametnije da čekamo ove likove. Zato što vidite, ima neko koji je krenuo sa prikolicom. Tako da, bilo bi ono stvarno super da ih sačekamo. E dobro, idemo. Veliki pozdrav još jednom za sve ljude ovdje. Brate, kako ulete onaj lik, jeste vidjeli? Au, brate, onaj lik baš je lud. Da tako kažem. Sad ovdje ograničenje 90 km na čas, što je ono super. Što se tiče samog spavanja, ja nisam to pričao, ali to ću da isključim. U stvari na serveru, da, na serveru ono i ne može da se spava jednostavno. A mislio sam ono da može, mada ono, zaboravio sam, pošto odavno nisam igrao, inače multiplayer nisam igrao. Ima stvarno, ali stvarno dosta vremena, tako da eto, hvala ovim likovima što su došli. Inače, verovatno bi došlo još ljudi, ali nisam ono najavio makar nedelju danu napred, mada ono treba da zakažem ono mjesec danu napred, stvarno da dođe ogromna, ali ogromna masa ljudi. Mislim ono kad bi nas bilo ono 100, brate, u jednom, eto sa dva druženja, to je bilo super, mada došlo bi sigurno toliko ljudi, pošto znam mnogo ljudi me prati, mnogo mi postavlja pitanje na FB stranici Dule kada će, eto sa dva multiplayer, tako da ono, nemoguće da svi ljudi ono dođu u roku 24 sata od kada okačem status, tako da eto, šta li ovaj lik vozi? Ja mislim da vozi klima uređaj, je, mislim da jeste, zato što znam da sam ja ranije vozio taj teret, znači to je klima uređaj, ja mislim. E sad ovdje što nam piše, imamo 700 i nešto kilometara, ja ne mogu zapravo da uključim ovo zato što će dosta da mi padne FPS, tako da ću morati da isključim. Ok, možda je bilo pametno ovako da uradimo zato što će imati dosta veći FPS. Sada ne znam da li će lik da me udari ili ne. Neće. E sada ne znam da li, u stvari bilo bi pametno da se čekamo. A da, ovaj lik se zeza. Ja sam mislio lik će da se zaustavi tu, ali lik se zeza koji kralj. Veliki pozdrav za sve ljude koji su došli. Jaj, ne. Suda, šta ćeš, nema vesi, idemo dalje. Život ide dalje, e, samo da vidimo, 17% oštećenja, šta da se radi, gazimo dalje, ovo neko se uključuje, okej,
da priča. Veliki pozdrav za tebe, brati. Dobro, idemo dalje. Inače, ograničenje ovdje sada, koliko nam piše? Piše nam 7, ne, piše nam 90 ograničenje, Dule, sunce, li te poljubim. I ček, da idem tačno iza ovog lika, kao onda ide ispred mene. To bi bilo stvarno super. Da, ovdje, pa da, tačno je obeležio lik gdje treba da se ide. To jeste, ja sam obeležio gdje treba da se ide, zajebao bi se da nisam pratio ovog lik. Ček, da ubrza malo. U, brate, kako je dobro. Ono, pod pratnjom, kao znate. Kako je dobro. Predobro je. Šteta što nisam ja uzeo neku turu. Inače, moram skorije da vidim da organizujem neki konvoj. Ja mislim da će to stvarno biti super. Vidite ovi likovi kako idu do zgo. Stvarno je premoćno. Stvarno je premoćno. E, idemo dalje. Ovdje je ograničenje koliko? 90 km čas. Hajde, ga vozimo 90. To je to. Inače, morat ću češće da snimam ETS 2 multiplayer, zato što igrica stvarno super i počinje sada sve više i više zabavnije da mi bude ETS 2 multiplayer nego ETS 2 single player, zato što ovdje igrate sa pravim igračima, a u single playeru ono igrate sa botovima i dosadno je malo, da tako kažem, nije mnogo. E sad ovdje, u 700 km, pa dobro, imamo sada naplatnu rampu, morat ćemo malo da usporimo. Ovi likovi su ovdje. Dobro, idemo, pičim. O, pop, dule, ne zanosi čoveče. Inače, baš lepo od ovog lika što ide sa ovim kolima. Vidi ovaj što radi. Isila će ovaj doleti, gleda. Kako ćeš da kočiš, ljubite, brat? Ja nisam pametan kako je lik zaustavio kamion. Svaka ti čast, brat. Ja ne bih mogao da zaustavim tako kamion nikako. Idemo, to je to. Ekstra, brate, ekstra. Super će biti, ja mislim, ovaj ETS 2 epizoda, samo mi jedino krivo zato što ne mogu snimati u 60 fps, ali dobro, nema veze. Znači, snimam sa Adobe Audition programom. Ok, program lepo snima zvuk, zadovoljan sam, snimam neko određeno vrijeme sa tim programom, tako da bit će tutorial vezano za taj program, ako hoćete, naravno. Tako da, imamo još ovdje, što nam piše, nisam zapravo ni gledao, 670 km, o, dobro, no, ok. 2523, vjerovatno je on taj igrač na serveru, 3500 igrača koliko prima Evropa 2 server. Inače, Evropa 2 server ima najveću podršku što se tiče ono igrača, znači 3500 maksimum, tako ono, to je super, to su skori uveli, to sam rekao na početku klipa, rekao sam sad, ali dobro, ne veze. Dobro, da sklonimo kilometražu. Hoće likovi da se trkaju? Hoćete da se trkate? Dobro, sada ćemo da se trkamo. Inače, krivo mi zato što nisam uz onu skanju, ona može da ide 170 laganica. Ne. Udari me lik. Ne, udari me lik. Kako si to mogao, brate, da mi uradiš? E sad, da bi ja trebao da udarim njega, a? Op. Šta ja radim, sin? Brate, kako sam prošao između dvojice. Dobro sam prošao. Mogu sam prođen dosta gore, ali dobro. Dobro je za sada. Hoće čovjek da me obiđe. Daj, sada da dajemo pun gas. Nema odustajanja. Hoće lik da me obiđe. Ovaj ne zna sa kolima da li da ide levo ili desno. Zbunjen je čovjek totalno. Zbog nas dvojice, zato što se trkamo. Što se tiče goriva, mislim da nećemo morati da stajemo. Nećemo u skorije vrijeme. Navigacija nam kaže da je treba da idemo pravo. Ok. E, samo da vidim, da, evo su ovi likovi ovdje iza mene. Kako je lepo ovako kada stavim na 8. Svi se vide. Baš dobro izgleda. Mnogo moćno izgleda. Idemo dalje. 3099 i od 3500 igrača je ovaj na server. Na 3099. mjestu, pa dobro. Verovatno server ubacuje koji ste po redu ušli od 3500 igrača, vjerovatno to znači. Ako nije to tačno što ja pričam, neka me neko ispravi i neka napiše šta zapravo on misli da je tačno. Ok, idemo dalje. Ovi likovi, ja mislim da će da krenu sada. Ček, da čekamo. Obiđe me brate, svaka ti čast. Idemo dalje. Ja mislim da će ovo biti super ETS 2 druženje. Ovaj, ja ne znam gdje ide da ostavi ove klima uređaje, možda je vjerovatno i on našao turu da vozi od Luksemburga do Torina, ali ne vjerujem da će u istu firmu, znate koja bi bila fora da vozi ovu
prikolit su istu firmu, brate. Koja bi to bila slučajnost. Ovaj 848 i ovaj je vjerovatno sa nama, to jest naš kolega. Brate, što ovaj lik radi sa kamionom, ide levo desno, zanosi. Koji lik. Inače, pravit ću uskoro za ono što sam pričao, kako možete da radite zapravo za moju firmu Dule, tako da ja mislim da će to stvarno biti super. Tako da možda će uskoro biti takav klip na kanalu. Ok, sad imamo koliko nam piše. Ja nisam zapravo gledao šta 583 km mi gazimo u laganu. Ja sam mislio da ćemo mi da se mnogo zezamo oko toga, ali ipak nećemo. Čekaj, gdje onaj sa kolima? Ovo je omašio definitivno. Ovo je dobar sa ovim kolima zato što jednostavno pomaže mi čovjek da ne zalutam. Ne, mislio sam da će da mu udari lik, ali izvukao sam se nekako. 70% oštećenjem i brate, to je baš dosta. Meni je oštećenje, samo da nisam ono zakačio, bilo bi mi 2% plafon. Tako da, mislim, mogu sam voziti još preciznije, ali dobro, ne veze šta se radi sad. Idemo dalje. Jel vama treba šta, brate? Vjerovatno velik što je u automobilu nešto piše. Ja ne znam zapravo kako da pišem. Na tab ne. Ne znam kako je chat zapravo ovdje da se vidi. Kako to nisam do sada provalio, baš mi krivo. No dobro, nema esi. A da, idemo i dalje pravo, nema skretanja. Idemo dalje, idemo dalje. Ubre. Peta brzina. Zeznuo sam se ovdje zato što sam odmah izbacio iz brzine, pobacio prvu brzinu i odmah je broj obrta je naglo skočio, da tako kažem. Ovdje imamo 16 minuta se snima u audition, pa dobro. Okay. E, samo kada bi, ne znam kako da kažem, u liku, u stvari da, na V se pritiska. Da li da mu kažem da stane, da se slikamo svi za thumbnail. Hajde da mu priđemo ovako. Da li može onda, u stvari ne može da se pauzira zato što je na serveru, to sam zaboravio. Ovo je sada po snegu, vožnju, tako da jako je zajebano. I ovdje imamo, koliko piše zapravo, ja nisam ni gledao, 520 km, pa dobro, no nismo loši. Inače, meni je ovo najlošije što znam da vozim, da tako kažem. Mogao bi da vozim 100 puta bolje od ovoga, ali dobro, ne mislim. Šta nam piše, koliko se ima, 17 minuta, dobro smo, nismo loši. Ček, da stignemo ovog lika, bre. Jedino da mu kažem na slovi, ostaćete bez goriva, da. Definitivno ću ostati bez goriva ako ne nađem neku benzinsku. Tako da što se tiče odmarališta, nećemo da spavamo zato što ovdje na serveru u ovom Europa 2 spavanje isključeno, tako da ono možete voziti dan i noć. Samo jedino što treba voditi računa je gorivo i da ne oštetite naravno kamion. Daj, gledaj malo u retrovizor. Brate, ja gledam u retrovizor ono s vremena na vreme. Mi ćemo lagano ovo da stignu. Šta, 480 km, možda će klip biti nekih pola sata. Tako da eto, koliko ovdje ima? 18 minuta, pa dobro. Ti se crnom skanio. A nije meni rekao, okej. Okay. Nije meni rekao lik ništa. Da mi je meni rekao, odmah bi ja se potrudio da ispravim tu moju grešku. Tako da eto, mislim, znate vi mene, ovdje sad uvijek kad nešto pogrešim, trudim se da ispravim i da uradim mnogo bolje nego ranije. Tako da eto, ovdje možda je bilo pametno da stavimo na tempomat, jer pazite, 90 km na čas. Okej, da li su tu još likovi? Jesu, koliko likovi nas ima? 7, pa okej. Inače, server s vremena na vrijeme hoće neki put da izbaci igrače, pa ono samo nestanu igrači, pa ono deluje kao da su ono namjerno otišli, mada ono znam da ih izbaci server, dešavalo se to i meni, i zbog toga nije sniman ETS2 multiplayer, dok ono server ne radi okej, da tako kažem, makar ono 30 fps, da može da se normalno snima. Vidite sad ovdje kada smo na autoputu, FPS je sada 50, međutim kada se snima meni ide preko 60, 70 čak ide FPS, znači sve zavisi ono koliko je igrača na serveru, gde igramo, mada sada i ovaj winter mod pa dosta pada FPS, znači pa vam je FPS 10 minimuma, pa naviše da tako kažem. Tako da eto, čekaj, da li su ovi likovi tu, da sad nas ima petoro, šestoro, pa izgleda ih server izbacuje s vremena na vreme, mada valjda će se setiti da gledaju na navigaciju, da znaju gdje se sada trenutno nalazimo pa da uđu. Ja sada verovatno će server da zapamti, to jeste verovatno će se sačuvati sa dva igrice ako oni na tom mestu budu izbačeni iz igrice, verovatno će opet nastaviti da voze kamion sa te lokacije iste za koje su izbačeni. Tako da eto, ovdje idemo desno. Ošteti me lik 29%, strašno. Pa brate, kako lik, to je liku ne zna da vozi, ali dobro, ne mesi.
Šta da se radi. Idemo. Da, kvar na motoru, pa znam da je kvar na motoru. Lik me zajebu, šta da radi. E, idemo dalje. Ovako ćemo. Jeste vi vidjeli ono što ja? Ne verujem da se ovo dešava. Evo šta se radi. Mora da se gazi dalje, ograničenje 80, inače mora da se... Čekaj druže, nemoj da mi to uradiš, nemoj da bežiš, treba da idem ja iza kola, a ne ispred kola. Mislim, mnogo bolje delo je tako, mnogo realnije. Da vidimo da li ćemo uspjeti. Inače ovo kada trzne, to znači da server ono malo zabaguje, tako da eto, ovdje imamo neki 20 minuta se snima, dobro ono su prije. Pićemo dalje, inače neki put server ono radi ok, neki put ne. Tako da, okej, okay. Je za sada barim, nadam se da će da radi. Veliki pozdrav za Somudaru koji mi omogućava siguran prolaz autoputem, da me ne zaustavlja ni jedno vozilo koje se nalazi ispred mene. Znači, veliko hvala tom liku. Kvar na motoru, ne sad, pa da, zato što smo udarali 49% oštećenja, brate. 42, dobro. Ovaj lik, brate, vozi. A vidi koji kralj, što radi. Armando FTV, brate, kako lik vozi. On zakačio, brate, prikolicu. On, kao znači, da nema prikolicu na kamionu. Lik vozi, boli ga uvo za sve. E sada ovdje ima neko skretanje, ništa, pićemo pravo, 370 km. Šta, lagano, idemo. Gazimo, nema šta. Inače, potrudit ću se da... Ne znam da li će sutra izaći ovaj klip, pošto sada snimam 2. februara. Ako uspijem sutra da izbacim klip, izbacit ću, ako ne izbacim, ono šta da radim. GTA 5 zezanje sa Native Trainer modom izlazi sutra. Najvjerojatnije ujutru, tako da eto. E sada imamo da idemo i dalje pravo, šta nam piše 361 km, ok. Idemo dalje. Ček, udarimo malo po gasu čisto da stignemo ovog lika sa kolima. Da zna da nisam stao. Vjerovatno će onda vozi brže. Da li ćemo ga preći? Da, definitivno hoće. Inače, možda on, ne mislim da će on da ide brže sa kolima. Mislim da on može brže da gazi sa kolima, to je sigurno. Hajde baš da vidimo da li će da ubrza lik ili ne. Ne, ipak neće. Namjerno sam ovo uradio da bi čisto stao lik. Usijenja, ali će ovaj da proći. Okej. Dobro. Ne ti, brate. Nemoj to da radiš, ljubite, brate. Ja rekao sad da će da prođe, brate, kroz mene, ona, mislim, stvarno. Kvar na motoru, pa znam da je kvar na motoru, nego samo da idem gdje treba da skrenem. Idemo lepo ovdje, laganica, spustimo dvije brzine da bi dobio kamion veći broj obrtaja i jednostavno da bi imao veću snagu i da postigne nešto veću brzinu. E, sada, 330 km ovdje imamo do cilja, lepo idemo. Ok, prebacujemo se ovdje, idemo dalje. Ja ne znam da li će ovi likovi uspjeti da mi stignu, pošto jurimo stvarno kao brzi voz. Ovdje sad idemo desno. Okej, ne znam što, bako je server. Izvini, brate, stvarno mi je krivo. Ako gledaš ovaj klip sada kako sam te udario, znači stvarno ti se izvinjam. Nadam se da ćeš prihvatiti izvinjenje. E, idemo dalje. Inače, možda ću praviti jednu epizodu gdje ćemo da se trkamo. Tako da ja mislim da će to biti stvarno okej. Šta vozim, sine, kao da sam na trkama. Jo, strašno. Dule koči malo, ne ideš na trke, čoveče. Šta, ne možeš da me stigneš? To jeste, ne možeš da mi uhvatiš ni pušku, onda me stigneš puškom. E, slušati to. Pa gdje tu ima smisla, dule, ljubite, brat. Da li će veliko i da me stignu? Mada, rekao sam na Facebook stranici zapravo gdje ćemo da dođemo, to jeste u koju državu, koji grad, koju firmu, tako da ono, znaju likovi uglavnom, vjerovatno su obeležili na navigaciji. Dobro, polako, mada ja sada malo žurim, čisto da vidim koliko će ovaj brzo da vozi lik sa kolima. Tako da eto, sad ovdje ćemo najvjerovatnije morati se zaustaviti da pokrenem ponovo snimanje facecama i ponovo da nastajem. Okay. Ponovo je pokrenut facecam da snima i krećemo. Ok, idemo dalje. Završava snimanje ili ne završava snimanje, idemo dalje. Dok ne dođemo do firme, ništa. Ok,
Ok, ja se nadam da ona iz kolima nije mnogo odmakao, kvar na motoru, pa znam šta da radim. Idemo dalje, mora da se gazi dalje, nema stajanja. Idemo sada, on je onaj lik sigurno odmakao sa kolima, sunce ti poljubim. Četvrta brzina, ovdje baš bila velika uzbrdica, pa zato nismo mogli da se popenjemo tek tako brzo, da tako kažemo. Ok, da li će moći zapravo likovi da me stignu, pošto ja malo više jurcam nego što bi trebalo da idem. Sada ja znam da ne treba toliko da jurcam, zato što ne znam da li će likovi biti u mogućnosti da me isprate, pošto stvarno idem, ne dohvatam zemlju, da tako kažem. E sada, koliko ima do cilja? 265 km, šta, to je smešno. Ja sam mislio da ima više. Okej. Ne. kako sam ovo uspeo da uradim? To mi nije jasno. 70% oštećenja. Ja se nadam da ću uspeti da dođem nekako do cilja. Jako je zajebano, znam. 70% oštećenja, tako da će biti jako teško doći do cilja sada, pošto mi je oštećen kamion još 250 km do cilja. Jako mi je krivo zbog ovoga, ali šta da radim, tako da ne znam šta da radim. Oštećen mi je kamion dosta. Ne znam da li da ga isključim, ne znam šta da radim uopšte. Uključim ga, ne vredi oštećenje skroz. Jaj, dule. Ništa, morat ćemo da idemo u servis. Ček. Da li je problem sa pritiskom? Ma ne. Nema pojma, onda krene. Jaj, dule sunce, li ti poljubim. Da li ima nekog ovdje u četu? Ne mogu nikako. Ne vredi, ovdje ću morati da završim. Tako da, zajebu se jako. Ne vredi, ne može. Ne može dalje. Ah, koliko mi krivo zbog ovoga. Ništa, ovdje ću morati da završim definitivno, ne mogu dalje. Tako da, to je bilo to. Hvala što ste gledali u ETS2 epizodu. Hvala ovim likovima. Dobro, hajde na F7. Ako uspijem. Htio sam da dođem do servisa, ali mi je jednostavno server zabao. Tako da, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Malo mi je krivo zbog ovoga. Hvala ljudima koji su došli. To je bilo to. Hvala što ste gledali ovaj klip i vidimo se. We'll be right back.